početku. Jedna dama koja, pa meni je jako interesantna kada sam je zvala da bude gost jutarnjeg programa, a negdje ćete i vidjeti kroz fotografije koje ćemo prikazati i dela koja ona radi. Jedan onako veliki ženski umjetnik. Kad kažem veliki ženski umjetnik, obično imamo akademske slikare, pa oni samo slikaju na platno ili možda negdje tamo rade ove neke murale ili možda nešto ako treba neki zid da se oslika, međutim ona je specifična jer ona svašta nešto radi, od interesantnih tuš kabina do ako hoćete vaše kupatilo da sredite nekim mozaikom, zatim da odcrtate i nacrtate jedan deo vaše kuće onako kako vi želite. Kad kažem specifična, onako jedinstvena žena koja to radi dušom i srcem, a kad nešto radite što volite, onda se tu i vide pravi rezultati. Ovog jutra sa mnom je Marija, je li tako, Ćirić? Tako. Marija, tela sam Maja da te pozovem, ali može Maja? Naravno, može. Marija, kad sam rekla ovaj specifična dama, negde ja kad sam s tobom razgovarala pre samog gostovanja i kad sam vidjela šta ti sve radiš, meni onako bilo malo čudno, kad si rekla, ma ja volim i da zidam, volim i da crtam, volim i da pravim razne neke neobične stvari. Otkuda ljubav, prvo moram to da te pitam, prema umetnosti, slikarstvu i svim tim stvarima koje su tvojih ruku delo? Hvala pre svega na gostovanju, na upoznavanju, na svemu, a što se tiče mog ličnog rada i otkuda taj neki izgled van slikarstva, po pitanju je jednostavno sama atmosfera nakon mog diplomiranja od pre 10 godina, jednostavno je bilo neophodno naučiti još nešto novo. Slikarstvo konkretno kao delatnost umetnosti nije više, nažalost, tako popularno, tako da ja sam izabrala umjesto dizajna i kretanja u pravcu kompjutera i tehnologije koja mi je strana, da ipak zadržim taj moment gdje želim da imam dodir sa materijalom, eto, odsuda. Dobro, kažu, ruka svašta može, negde mozak i ruka kada se sastave zajedno, tu mnoga, mnoga dobra dela mogu da izađu. Ti si završila likovnu akademiju, slikarstvo je smer, slobodan umetnik, je li tako? I ono što mene negde interesuje, je li ima u porodici neko ko je umetnik, od roditelja, možda stričeva, ujaka, tetke, negde uvek mi povučemo neku žicu na nekog. Jasno, jasno, meni se desila baš ta neka nevjerojatna priča da, eto, direktno nasledim drugo koleno od svog pokojnog oca, nažalost, i, eto, to je neka velika motivacija, možda baš zbog toga što njega već nema 15 godina, da pokažem svoju energiju, svoju ljubav prema tom pozivu, jer na taj način i on živi kroz čitavu priču, odlično. Koliko, kada sad pogledaš, imala si prilike sa mnogim umetnicima i da razgovaraš i da se družiš i verovatno kao što u svakom poslu svako ima prijatelje iz svoje branše, šta kažu i tvoje kolege i prijatelji, koliko se sada uopšteno umetnost ceni u Srbiji i koliko su priznati naši umetnici? Pa nažalost mi već nekih 20 godina imamo jako tešku situaciju, tako da kažem, makar što se tiče likovne umetnosti, koja nije tako popularna jer je nenametljiva. Mm-hmm. I nekako, od uvek je bila tradicija da se razmišlja o slikarstvu kao o oplemenjavanju prostora, o momentu gde neko prikazuje svoje emocije. Mi, nažalost, kao država nismo imali srećne momente da možemo da se okrećemo ka kulturi, ali to je naravno sve mnogo bolje u poslednjih par godina. I ja nekako smatram da je krenula inicijativa baš samih kolega da rade više, da pokazuju svoju emociju, jer je to jako bitno. Bitno je pokazati to čime se bavi osoba i poenta svega je ta neka blaga kritika društva, ulepšati nekome dan. Pokazati da postoje ljudi koji dalje veruju u tu neku vrstu ličnog idealizma odnosno na profesiju. Mm-hmm. E sada, ono što bih te ja također pitala, sad na primjer ja pođem od sebe, ja volim da imam neko umetničko delo u kući i ako nemam neku dobru kvalitetnu sliku, osim ikona neću ništa staviti na zid, to je neko moje pravilo, dok ljudi negde smatraju, ma ima tamo, sad ću da odem, ima neke radnice ili odem do buvljaka pa ću da nađem, ima možda neke slike, pa čisto da je to onako kad ja pogledam na oko, to je lepo, a u stvari ni malo ne vraćamo se da
negde odemo do neke umetničke galerije, a imamo ih u gradu, imamo jako dobrih umetnika, slikara i vajara, da pogledamo da u stvari ta neka glupava slika koju ćemo mi kupiti u radnjama kineskih nekih prodavnica ili ne znam ja svaštara, imamo toga ne samo u našem gradu nego po celoj Srbiji, da se negde može staviti ista cena, jer ste, ne da kažem da to nije vredno što vi radite, ali smo mi našim postupkom napravili da to negde nije cenjeno i nema pravu cenu kao što to ima u evropskim gradovima, a kad već imamo takvu mogućnost, zar nije bolje ako smo platili 5000 dinara neku glupost? Za mene je to stvarno glupost i ja to pričam otvoreno, a 5000 dinara možemo kupiti neku lepo onako umetničko delo i da ostavimo, i verujem da sigurno za nekih 30, 40, 50 godina to delo će imati mnogo veću vrednost, pa čak i naši praunučići ako budu to nasledili moći će da se pohvale da imaju jedno dobro, kvalitetno i visoko cenjeno umetničko delo. Apsolutno ste u pravu, postoji jedna situacija koja nažalost nije ničija krivica, sama sredina i sam period koji je iza nas je diktirao tu degradaciju baš samog slikarstva konkretno. Dešava se nažalost da mnogi umetnici koji bi trebali da ostave trag u sadašnjosti svog doba, svoje države, svog grada, nažalost ne slikaju, baš upravo zbog toga što ste rekli, jer sve je danas 5000 dinara. Ne postoji gradacija između kvalitetnog i nečega što je nekvalitetno. Vi sada odete negde, da odete do Londona, da odete Italije, Pariza, vi ne možete da nađete umetničko delo za 50 evra. To je mislim strašno. I još kad biste rekli, jer može za 50 evra, ja mislim da bi vam sliku lupao u glavu. Bukvalno bi to bilo bila opšta katastrofa. A kod nas u suštini, da li mi želimo kao građani kao i vi kao umetnici da mi u stvari dobijemo što jeftinije umetničko delo, a vi ste tu negde da bi naterali ljude da poštuju umetnost, pa ono, nema veze i poklonit ću ti samo, ima jedno umetničko delo, molim te, u svom domu. Pa baš tako, takve stvari se i dešavaju, nažalost. Eto, vidite, ja 7 godina nekih nisam bila aktivna u umetničkoj sferi, konkretno slikarstva, iz prostog razloga što je atmosfera jako nepoželjna. Otuda i kretanje ka drugim nekim pravcima, jer je degradirajuće da vi provedete ozbiljan period svog života, nekih 10 godina školovanja, i radite na nečemu. I to nije ni malo lak fakultet, to moram da kažem. Ne, apsolutno nije. Ja svršila srednju umetničku školu, zatim slikarstvo, akademiju, i to je jedan ozbiljan period gde se vi trudite da ostanete motivisani i da naučite kako da sebe motivišete i imate moment samoaktualizacije da biste nastavili da radite. Jer pogotovo ako izaberete moment da ste samostalni umetnik, neko ko ima apsolutno autonomiju odnosno na svoje vreme kad će raditi, kad će odmarati ili šta već, vi morate da imate neki sistem gde ćete sebe naterati. Dobro. A sad to bude jako teže kada naiđete na sredinu trenutnu koja to nikako ne ceni. Pa pronaći motivaciju da nastavite je teško, ali eto, na sreću, postoji nekolicina ljudi, konkretno u našem gradu, koja ima jako, jako dobar sluh. Dobar sluh za lepo. Tako da ja zaista mogu da pohvalim da u poslednjih 7 godina, od kako sam se vratila u svoj grad, imam sjajnu saradnju sa Kancelarijom za mlade, gde se nedavno i desio taj mural koji smo uradili kao poklon gradu, i to je inače prvi zvanični mural na javnoj površini koji ne pripada školi od 1992. godine. U pripremi svega toga ja sam radila sa svojim prijateljem, nevjerovatno mladim gospodinom Vanjom Rakićem, koji je jedan od velikih stručnjaka i neko ko radi za mlade i koji podržava takve neke akcije, i uspeli smo da izvedemo nešto što se desilo i da pripadne to mladim generacijama, mladim naraštajima. Jer mi imamo umetničku školu koja se zove Politehnička škola, koja se ne priča, i ja smatram da ti mladi ljudi nisu toliko motivisani u odnosu na želju da se bave umetnošću. Baš zbog same situacije, jer to više nije tako popularno. Ali kažemo, postoje neki nevjerovatni ljudi koji to primećuju. Recimo, Kancelarija za mlade, gospođa Jasmina Kaličanin, Vanja Rakić, koji rade na tome da se umetnost čuje. Imamo kolevku kulture našeg grada koja je već godinama unazad, koja nas predstavlja, to je Kruševačko pozorište, i nevjerovatno gospodina Nedića, koji je zaista veliki stručnjak, i bilo koji umetnik, nevezano da li je glumac, da li je poeta, šta već, može da
pokuca na vrata i da popriča sa njim i sa njegovim timom i da ukoliko dobije potvrdnu odluku u odnosu na neku ideju, zaista može da bude siguran da je to prava stvar i da treba da krene u borbu sa tim. Od ostalih nekih institucija bih tu pomenula svakako Kruševački muzej i direktora Gorana Vasića, koji ima jako veliku podršku što se tiče umetnika, koji vodi tu neku vrstu kulture, daje jako sjajne savete, i još jedna gospođa ispred turističke organizacije grada Kruševca, to je Suzana Milosavljević. To je jedna sjajna ekipa od nekolicine ljudi koji zaista izlaze u susret i imaju dovoljno energije da se bave, pored svog posla koji, verujte mi, je neverovatno obiman, da se bavi nečim što je kultura. Marija, ti si meni sad negde navela ljude za koje i mi znamo da su jako dobri u svom poslu, a to je umetnost. Rekla si za gospodina Nedića. Gospodin Nedić, osim toga što je i sam direktor pozorišta, dobar je i režiser i reditelj, i ja mislim da je fantastičan i glumac, i tu kad bi ga videli na daskama da bi se oduševili, i znam da maksimalno gleda da pomogne svim ljudima koji se obrate i koji dođu, a u pitanju je umetnost. Suzana Milosavljević je negde i pokazala da osim same turističke neke destinacije, u stvari turističke, turizam grada Kruševca gleda da negde dovede na neki jedan zavidan nivo, i znam da dosta i mladih umetnika i onih koji su već ostvareni da je maksimalno tu da pomogne. Ono što mene interesuje, to je kako grad reaguje na umetnost i kako grad reaguje. Mislim, ovo su ljudi za koje znam da se jako bore i da ono iz korena čupaju da bi se nešto videlo i čulo, ali me interesuje šta je sa gradonačelnicom, šta je sa zamenicom gradonačelnika, šta je sa tom institucijom tu, kako oni vide umetnosti, da li oni imaju saradnju sa vama da ulepšate ovaj grad i da ga napravite još boljim, svetlijim, šarenijim, a ne da bude siv i možda nekako da se utopi u masu svih drugih gradova. Pa znate kako, svaki put kada dolazi do neke vrste promene i kada želite da unesete neku novu energiju, uvek morate prvo da se dokažete, da pokušate da izvedete što više dela koji bi bili dokaz da imate dobru nameru. Ja mislim da su sasvim okej. Tako da čitava ova priča oko morala i borbe sa javnim površinama i svim tim stvarima i jeste upravo da bi mogli da dobijemo neku podršku od strane opštine. I ja nesumnjivo smatram da će se to i desiti. Jer kad pogledamo u poslednjih par primera naših sjajnih gradonačelnika, od gospodina Bratislava Gašića, koji je pokrenuo tu priču o lepšanju i uređenju grada, to je bilo propraćeno našim pokojnim gradonačelnikom, mi se zaista nadamo da će gospođa Jasmina Palurović imati istu takvu širinu da prepozna takve stvari. Treba prvo da ima oko, ja se mislim da ima oko da vidi lepo, pa da nastavi negde da pravi, jer mnoge ideje, mnoge lepe stvari mogu sa vama umetnicima da se urade. Apsolutno. I tako može lepo grad da se napravi, da ne moramo da se oduševljamo kad odemo u Amsterdam. Ja ne znam da li si možda ti bila, da li si videla, ali to su fantastične boje zgrada, to je jedna slika, pogotovo kad dođe ta jesen, pa kad se izmešaju crveno-žuti listovi i oni koji su opali i oni koji su ostali na drvetu, pa sve one boje, kako izgledaju te kuće i kako su lepo sređene, zajedno sa svima vama može da se napravi jedna tako lepa slika grada Kruševca, ako ne ceo grad, može jedan deo grada da bude specifičan, a treba samo malo želje, volje i malog tog nekog oka umetnosti, a nadam se da te žene u opštini i uopšteno u gradskoj upravi imaju to lepo oko i da će videti jednog dana da treba mnogo dobro da sarađuju sa vama, da bi nam grad bio mnogo lepši. Nadam se da će videti. Imamo mi žene koje su i fine i pametne i kulturne i onako mogu da kažemo kulturno obrazovane, pa da neki tamo koji nisu kulturno obrazovani neće kočiti i neće smetati da grad bude mnogo lepši. Ja ću tražiti iz režije da pogledamo, da vidimo samo ona dela koja ti radiš, pa ću te posle pitati još neke informacije. Me interesuje, nadam se da ćeš to sprovesti do kraja godine. Možemo li iz režije da vidimo slike? Evo. Ovo su tvoje umetničke dela, ali tako? Tako je, tako. Imam prilike da vidimo neke od murala, koje je konkretno mural u osnovnoj školi Dragovid Marković, odakle ja potičem, još neki radovi iz osnovne škole. Cilj, ideja svih ovih stvari, mislim, tu nema toliko umetničko... Ovo je? To je baš naš proces rada našeg murala na Kosturnici, gde smo želili da prikažemo grad kroz
oči mladih umetnika svođenje. Ovo ti radiš, ovo je, kako se zove ova tehnika, mozaik, je li tako? Mozaik, da ne pogrešim, nisam ja baš nešto vično mnogo, znam šta je lepo, ali ne znam možda da kažem kako se to tačno zove. E, ovo mi se mnogo sviđa, posle da mi vratite ponovo, da se zadržim ako mogu ovde, ovo je bila tuš kabina u obliku fontane, znači to ja kad sam videla, prosto nisam mogla da odvojim pogled 2-3 minuta, mnogo je lepo i mnogo nekako neobično deluje. Ovo je fizika, je li tako, hemija, šta je ovo učionica sređena, je li tako bila? To se desilo pre nekih 4 godine u osnovnoj školi Jovan Popović i to je bil neki uvod. Vratite mi ponovo slike, hoću da se vratim na kupatilo. Ajde, molim vas. Hoću da još jednom ove gledalci vide, da ponovim još jednom. Evo, ovo sam rekla, ovo je fizika ili učionica, tako, za fiziku, tako da, eto, vidite, osnovne škole možete ovako lepo da dobijete neku ideju pa da napravite jedan lep dogovor i da napravite neki dobar kabinet. Eto, vidiš, ovako može da se sredi veći deo grada, da se iscrta, da se napravi i da bude. Ovo ti slikaš, je li tako? Tako je, to je portret mame. Dobro. E, ovo čekaj, sad ćemo da se vratimo na, sad će, ja mislim da će brzo da nam stigne ta tuš kabina koja se meni mnogo, mnogo svidela i moram da kažem, evo je, znači ovo kupatilo, tuš kabina, ovo treba u stvari ljudi da negdje imaju ideju da naprave u svojoj kući, a ja kad sam prvo svojim u kuću nam ispričala, mnogo im se svidelo i baš su oduševljeni samom idejom da je nešto drugačije i da je nešto neobično. Ono što moram da te pitam, Marija, znamo da samo slikarstvo i negde držanje te četkice, te palete, dosta utiče na naš nervni sistem. Ti si ujedno, osim što si akademski slikar i osim što si završila likovnu akademiju, ti si morala da prođeš i neki pedagoški deo studiranja, tako da si ti ujedno i pedagog i slikar, likovni umetnik. Ono što mene zanima, slikarstvo mnogo utiče, kao što sam ti rekla, na našu psihu, na nervni sistem. Mnogo naših sugrađana, čula sam i priču, kada u kasnim godinama kreću da se bave slikarstvom, krenuli su iz neke tuge, iz nekog bola, i to im je negde bio tunel kroz koji će da prođu, da izađu iz svega toga, da ugledaju svetlost i života i svetlost nekog njihovog dana. Da li ti planiraš negde da otvoriš školu? Ne mora to da bude, mi ćemo slikati da budemo umetnici, nego negde kao u onim evropskim gradovima, jer ni jedan umetnik nije otvorio takvu umetničku školu i to mene jako nervira kad kaže otvorit ću školu crtanja i onda ti stavi 100, ti sedneš na 100 i neki papir i ti kao neko dete nešto crtaš, misli, ja prva ne bi otišla u tu školu slikanja, to ti, eto, odgovorno tvrdim, ali kada bih ušla u neki prostor, pa da stoje, kako zovete vi sad one... Štafelaji. Kako? Štafelaji. Štafelaji, pa da. Pa onda ima neplatno, ali stoji papir, pa onda dobijem neku lepu paletu, pa sednem, pa se osetim kao pravi umetnik, e, u takvoj školi bi otišla. I negde sat vremena, dva, nebitno koliko dugo, da se družim sama sa sobom, da se družim sa ljudima koji su tu sa mnom, koji me okružuju, da provedem jedno kvalitetno vreme i da se negde rasteretim svih obaveza i svih problema možda tog dana koje imam. Jer ćeš li otvoriti tako u školi, to da ne bude škola za decu, nego da bude škola za sve generacije. Vidite kako, ja zaista imam u planu baš neku sličnu ideju o kojoj pričate i ja bih to nazvala nekim tipom otvorenog ateljeja, jer inače smatram da je... Čekaj, ne možeš ti da otvoriš otvoren atelje pa ja dolazim za džabe, mora da bude atelje gde ćemo mi imati članarinu koju ćemo plaćati. Naravno. Kao kad idem u fitness pa moram tamo da skačem, da se mučim, da se preznojavam i još platim za to što skačem. Naravno, apsolutno se razumemo. E, o tome ti... Pa, to je sve u planu, znate kako, to treba pronaći prostor, treba prvo oslušati sredinu, da li postoji ljudi koji bi želeli tako nešto da rade, ali u tom nekom... Ma ima, veruj mi da ima ljudi, jer svi...
negde kad mi svi, svi volimo nešto novo i volimo drugačije, sve ono što nam predstavite i što nam ponudite, što je isto, što je specifično sa nekim drugim drugim ljudima, drugim lokalima, drugim gradovima, nama to nije zanimljivo, ali sve nešto što je drugačije, a novo je, a znam da i te kako može da pomogne meni, ne da mi pomogne, ja nikad ne mogu biti neki umetnik, bez obzira da li ja imam dara za crtanje, za pisanje, za čitanje, ne volim taj deo života da vodim, ne volim takav život u stvari da vodim, volim ovo što radim i ostajem pri tome, ali bih volila u neko svoje slobodno vreme da i tu, ne, kažem opet, ne, nisam ja umetnik, ali ću crtati bre krivine neke, krugove, nebitno, i meni će biti lepo. Pa mi možemo napraviti paralelu, recimo, činjenično stanje kroz svako izučavanje psihologije je da prva fascinacija svake osobe koja je rođena, koja ima sposobnost kognitivnog razmišljenja, jeste sam potez, to jest ostavljanje traga sopstvene ruke. Tako da je to primarno i najintimnija stvar koju osoba može da poželi da uradi sa sobom, da crta sama sa sobom. I to je čak i kasnije kroz život bude jako, jako teško da se radi pred nekim drugim. Naravno da je to i na državnom nivou jako prepoznato. Ne znam da li ste primetili možda u nekim novinama kako su krenuli da prave neke šablone od nekih raznih anagrama, motiva za, za samo bojenje. Jer donekle je i prepoznato u javnosti da je slikarstvo konkretno, mislim svaki vid umetnosti, veoma terapeutski dobro iz svakog ugla. I ja smatram da bi trebalo da postoji tako nešto. Pritom iz iskustva kroz izučavanje, kroz školovanje, znam da se u Niškoj toponici postoji čitav smer gde ljudi dolaze i imaju svojih par sati u toku dana i sa mentalnim problemima da rade na slikama, da budu u kontaktu sa bojama, sa nekim drugim vidom izražavanja. Jer to je jako zanimljivo. Vi imate mogućnost da izražite svoje najdublje emocije kroz simbole, kroz neke svoje sisteme, kroz sve to i pomoć pri koncentraciji, pri tom vremenu koje provedete sami u odnosu na svoju ideju, jako zna da bude terapeutski na stvar za svaku jedinku. Tako da ja se zaista nadam da će biti prepoznato, ja to nikako sama neću moći da izvedem, ali kažem, ukoliko bude podrške i inicijative za takvim stvarima, ja bih jako voljela da tako radim, jer pedagoški rad mi nije stran. Poslednjih 5 godina u Kruševcu sam provela u radu kao trener sportskog plesa u Plesnom klubu Kruševac i imala sam zaista nevjerovatnu sreću da imam iskustva u radu sa mladim ljudima, 3 godine naviše, koji su i sami terapeutska stvar. Jer vi ti kroz crtanje, kad kažemo pustiti sve nas da mi slobodno iz svoje glave nacrtamo ono što tog momenta vidimo na tom belom papiru, možeš da vidiš koliko smo srećni, koliko smo napeti, koliko možda imamo neki psihički problem, da li je tu negde zastupljena tuga, da li je zastupljen ravnodušnost, svašta nešto može kroz te slike. Mi smo sve to izučavali kroz školovanje, naravno kroz ozbiljan deo razvojne psihologije, pogotovo s obzirom da je slikarstvo, odnosno crtež, u nekom tom najranijem dobu najbolji pokazatelj bilo kakvih anomalija psihičkih, emotivnih i tako dalje. Kaži Marija, ti meni ovako, kad devojčica crta stalno vazu sa cvećem, i stalno joj je vazna, ona uvek bi crtala razne vazne i razne vrste cvetova, kakva je psiha tog deteta? Pa znate kako, to je jako fokusirana stvar, simbol same vaze i same te mrtve prirode, da ja sada ne znam dete, ali kažem uopšteno kada kažete tako nešto, može se doći do zaključka da se dete osjeća malo izolovano, da nije u svojoj prirodnoj sredini, jer crtati cveće koje nije posađeno u bašti predstavlja simboliku nečega što je otrgano iz svoje sredine i postavljeno u vidu to nekog staklenog zvona, možda neke blage otuđenosti, što u zavisnosti od doba deteta i nije toliko strašno, jer socijalna sredina je jako okrutna, pogotovo za te neke mlade ljude u tom nekom krhkom periodu. Tako da je to meni apsolutno razumljivo, ali to je iz drugog ugla jako pozitivno, jer ako dete ima neku vrstu i pristup jednom motivu kroz koje želi da se izražava i to radi na različite načine, to zaista postiče kreativnost. Tako da i pozitivno i ujedno možda momenat gde treba da se popriča sa roditeljima, da desu treba da se da malo više samopouzdanja.
Eto, to je nešto što ih ja radim. Eto, to me negde me videla sam ovu vaznu, pa sam se setila, eto, tamo na to jednog onako finog pitanja da mi čisto malo, kad, jer imam mnogo deteta, mnogo deca stvari ima koje eto crtaju, da li je to mala vaznica, da li je velika vazna, da li je ćup, da li, ali uvek iz nečega cveće, nikad nije posađeno i nikad nije u prirodi. Marija, ja očekujem ubrzo do kraja godine jedan dobar studio gde ću biti tvoj verni kako kažu učenik ili korisnik tog jednog centra i da se dobro družimo. Nadam se da ćeš ti to i te kako lepo da osmisliš, ne sumnjam u tvoje ideje i kvalitete, a ja se nadam da će i naš grad uvideti da imamo jako dosta dobrih umetnika, pa da će negde napraviti dobru saradnju sa vama, pa eto, možete i stajališta autobuska da oslikate, da ne budu onako siva, ružna, nikakva, nego da to budu onako šarena, fina. Pa može, eto, i neka zgrada, jedan zid zgrade da nam bude cvetan, da bude sunčan, a da je to centar grada. Tako da ima mnogo ideja i nadam se da će i sam grad, da će, eto, uz pomoć i muzeja i turističke organizacije, da se sve to nekako upakuje, pa da, eto, prisustvujemo, pa ako ništa drugo, svi po jednu tačkicu da stavimo na taj zid, pa će biti lep, jer ga je uradio, uradili su ga ljudi velikog srca i ljudi ovog carskog grada. Marija, hvala ti puno što si bila moj gost, hvala ti puno na ovoj divnoj priči, držim ti počeo i zove me kad ima nešto novo. Apsolutno, hvala tebi mnogo na gostoprimosti i što si jednostavno divna. Hvala ti. Vidimo se. Evo, dragi moji, 10 časova.